Šura, pošto svako vidim ispunjava želje, bil Boga ti meni ispunio jednu dugogodišnju želju. Hoću ljepoto moja, bola, pa nemam ja tu djetova reći koja ti je. Radi novogodišnja želja, ja ću ispuniti odmah. Hoš li stvarno mi ispuniti odmah? Hoću mi berim odmah. Znači da ja kažem koja je to? Kaži koja ti je želja, sve ću raditi. Eto, ja bi rekao kad bi smio. Kaži, bola. Naljutit ćeš se. Neću se naljut, reci, bola. Nije stvarno. Neću mu berim. Znači ja mogu da je kažem. Kaži je, bola. Znaš šta mi je želja, Šura? Šta? Znaš šta mi je dugogodišnja želja? Evo da te puknem, što sam pored te tvoje glave, da te sve te dlake razlete, evo po cijeloj ovoj novogodišnjom sajdu. Pa pukni me, hajde. Ma bi ja kad bi smio. Pa što ne smiješ, hajde pukni me. Hajde, ako ti je tu novogodišnja želja, pukni me. Da te puknem, Ja. stvarno. Znaš šta bi ti bilo kad bi ja tebe puknuo? Šta, Znaš šta bi ti bilo? pukni me, Pa te bi zvonilo u glavi sve do nove godine. Do nove godine, pa šta čekaš, bola, nemo šta će nova godina požulja i udar. Pa pukao bi ja tebe, ali ne mogu da li me im ubere. Šta ne možeš? Pa sad ja sebi sam točno da putam u glavu. Nemoj se niđe pucat, nego vidi. Hoće da se puca. Nemoj, ko će curicama na oči. Šta hoće? Šta da se spuca? Hoće da se spuca? Hoće da se spuca? Hajde spuca. Nije da spucamo. Što? Mi pa ne smijemo. Što? Ne smijem ja tako zajeba. Ja Sve sam kad ti rekao. irat, bola, ne smijem. Pa Ja, pukni se. sad šta bi ja njemu radio kad bi meni neko spucao? Što? Ja bi ga ubio. Eto vidiš Ja da bi ga ubio. Eto vidiš da se navlačio.